Ćao drugari, ja sam Boško Joković, kao što većina vas zna, nalazite se na kanalu Vreme istine. Današnji gost na mom kanalu je jedan momak koji je, pa eto kažem, doživio jednu jako neprijatnu situaciju od Pavla Bihalija. Neću uopšte da se ustručavam, da spominjem i imena. Doživio neprijatnu situaciju od čoveka koji sebe predstavlja kao šmekera, gospodina, mangupa koji štiti slabije i tako dalje i tako dalje, da sad ne nabrajam kako on sebe sve kategoriše i šta sve priča za sebe. Nemanja Stanković, Nemanja, hvala ti što si odvojio svoje vreme da dođeš kod mene da porazgovaramo o ovome što se, eto kažem, desilo. Evo Nemanja, aj za početak da mi kažeš prvo ajde da kažeš ti ljudima koji mene prati i mene gledaju, koliko ti imaš godina? Evo par dana sam napunio tačno 20 godina. 20 godina, da, ti si da kažem tinejdžer još uvek, ajde mislim da nisi tinejdžer, ali mislim šta znam, ti si dečak još uvek. Otkud uopšte ideja da ti priđeš Leviatanu, da uopšte budeš deo jedne takve organizacije? Pa u suštini tu sam došao sasvim spontano, onako preko Borisa Kneževića sam došao tamo, pošto sam bio član Srpskog četnika četničke omladine. Kad kažeš to bio, je li više nisi ili... Pa za sad trenutno i nisam. Dobro. Nisam ga. Ne želim jednostavno više takve priče da ulazim i to je to, mislim, ništa protiv, naprotiv. Naravno. Za sad bih trenutno hteo malo da se sklonim od svega toga, tako da u suštini... Tebe je Boris doveo. Da, Boris me je doveo tamo, ali to se, da kažemo, desilo tako što sam ja bio pravio neke moje gluposti, da kažemo, bio sam baš... Dobro, bio si nestašan, ajde, sad ne može se kaže da si ti bio baš. Jer ti si meni rekao van snimanja, ti si meni rekao šta si uradio, to nije ništa, sad kad kažeš baš nisi, da ljudi ne pomisle da si ti radio ne znaš šta, bio si malo nestašan, to su neke dečačke, eto... A kako, koliko to shvati? Pa dobro, mislim, to što je neko, ne znam, otišao da ukrade sladoled ili, ne znam, boks cigareta, to su dečačke gluposti, ne može da se smatra za neopravdavam, ne kažem da treba to raditi, ali to nije ništa sad... Nešto zbog čega bi se vrištao. I u suštini Boris je hteo da ne budem takav da, pošto nemam završeno ni srednju školu, nažalost nemam, samo osnovno imam, borim se, ono kažemo, za sebe, ono, našao sam bio i neki posao i ostalo, ali da se usredsredimo na temu, on je meni rekao da, pošto on misli da imamo saradnju, pošto imali saradnju s Leviatanom, on je rekao da ćemo upoznati sa tim ljudima, što će jako uticati na mene, jer oni su, bore se za slabije, štite slabije za pse i ostalo i mogu mnogo da mi pomognu u životu i ostalo, da mi daju savjet, da pričaju sa mnom, da utiču na mene i da se usredsredim na pravi put. Da. E sad ovako, ti kad si došao u Leviatan, ja pretpostavljam da u početku su oni bili okej, da nije to krenulo. Sasvim okej bilo, znači ja sam gore došao, pa rekao ti mora da si Nemanja, rekao da, kulturno, fino sve da... Pavle, ovo su momci iz grupe, to su mi rekli imena. Zvezdan je bio tu i bio je još neki momak koji mislim da više nije član, zaboravio sam mu ime, ne znam kako se zove. Da nije Buhanac možda? Nije Buhanac, znam koji Buhanac, nije on bio. Neki malo puniji čovjek. Nije bio, nije bio. U ovoj priči je najbitniji Pavle Bihalija. I baš onako, on je posle tu Boris rekao, kaže, da planira mene da malo skloni odatle, da mi daje neke savete i ostalo, da se popriča malo sa mnom. Ako je mogući neki posao da mi se nađe, bilo bi top. Da, ti si nešto bio rekao da je tebe Pavle bio ubacio u njegovu autoperionicu da radiš. Da, njegovu autoperionicu. A zašto si ti prestao da radiš u operionici? Ne znam, samo ja mislim da je on dobio neki poziv, da oni nisu kao zadovoljni bili sa mnom, da sam je bio mnogo spor, da nisam radio kako treba i ostao, čačkao sam kao telefon, a u suštini mene je otac zvao da me pita, ono, samo joj radiš, gde si to, ali da ovo to nije ni bitno. I, da kažem, jedan dan samo mi se Pavel javio i rekao mi je kao,
Ne radiš kao više kod mene, kao nisu zadovoljni. Ako nađemo nešto drugo, naćemo, to je to. I on posle toga tebi nalazi da ti u stvari budeš njihova čistačica. A, sad ću doći mi do toga kako je to došlo. I onda, kad sam prestao tamo da radim, onda su počeli ti kao pozivi u kancelariju da mi pričamo kao nešto. I to je sve okej bilo normalno sasvim. I onda je on, valjda on, mislim, ništa onako rekao konkretno, došao na ideju. Verovatno da ja čistim kao tu kancelariju, bio sam pozvan to jedan dan tamo. I taj dan mi on rekao kao ideš, ako ti nije problem da odeš do prodavnice, ono da kupiš nešto samo da jedemo kao i uzmi tom prilikom i sebi ako hoćeš nešto, eto nisam teo da jedem, iskreno nisam bio gladan, jeo sam kući. I onda su oni tu rekao neki gyros, nemam pojma nije šta. Pa ajde ono kao najmlađi član. Pa odeš da poslušaš. Pa ajde ono nije problem nikakav, ono stariji su ipak kao ajde odeš starijima. Ispuštiš. Ja odem, dao mi on pare, to stvarno napravim spisak, kaže samo da znaš ono kao ovaj nedelj u to, ono samo da znaš kako šta. Ja otišao, dao, tamo žena napravila sve ovo ono, ja se vratio. I tom prilikom je on meni rekao kao, aj ako ti nije problem, kao samo da počistiš kao malo ovu kancelariju i to. Ali sam onako kao normalno u početku. Kao ajde, nije mi problem, stvarno je tamo bilo neki haos, ono ajde počisti to ono. Da je on meni došao i dao mi je kao tih 2000 dinara mi je dao i rekao. Za to što si radio? Da. Kao, evo ti kao da imaš kao, izvedi kao devojku negdje ako imaš kao i to, kao imaš za sebe kao. I ono kao hvala, znaš ono kao, naravno, kao hvala. Lepo njega da. Nije trebalo ono, ali hvala. Ja sam izašao odatle. I onda su tako počeli učestali pozivi, ono, doći i ovo... A kad kreće, da kažem, tvoj pakao tamo u Leviatanu? Pakao kreće tako što jedan dan dolazim tu, bilo ih je baš dosta tu. I, ono, uglavnom, stalno sam dolazio tu, ali ono, nisam ostajao tu, ono, nego ono, fazom sad, dva, ono, počistiš sve, završiš i odeš. Naravno. I, jednom prilikom mi je rekao kao, mislim ja sam u stvari rekao da sam završio sve da idem i dobio sam poruku na telefon da ne idem nigde kao, tu sam dobio poruku. Od koga si dobio poruku? Od Pavla lično. A on nije bio tu? A nije bio tu. Dobro. Od Pavla lično sam dobio poruku da ne idem nigde, pošto sam ja pitao njega, završio sam sve ono, rekao mogu da... A ti si znači njemu morao da se javiš da ideš, znači nisi mogu ti da odeš ono slobodno, nego moraš da mu kažeš, e Pavle, da si išao kući. Zato što je prazna bila ta kancelarija, ono to priliku, dobro. Moraš da mu javiš, ono, zato što on me ostavi čovjek sve tu, ja ostavim pa se ključ nastao ispod ono, utirača. Dobro, da, da, da. I kao da rekao mi je kao, ne idi nigde, ostani tu kao... Da ga sačekaš. Da, da, bit ćeš tu. I onda su baš došli i on, Zvezdan i tu još neki. Čekaj, Zvezdan je onaj mangup što guranu ženu sudo, tako? No, da. To je dobro, da. To su još šmekeri pravi, ovaj, to možete pogledati kod Bojana Savića na YouTube kanalu, taj šmeker, mangup i kako već, ovaj, da nazovem to, guraju ženu od nekih 40 kg, guraju u sudu, zato što kako je neko nje mnogo široko, ovaj, taj Zvezdan. Ali dobro, ovaj neću se... I onda sam došao tu i on mi je rekao o tom prilikom, kad sam je rekao, pričali smo oko nešto kao, si očistio, si ti trebao ako još nešto od toga, jer si počistio sve sve koji, ja sam možeš da vidiš slobodno, ono, prošao kao nešto pogledao, ono, bio kao zadivljen kako sam lepo očistio i to. I onda je seo i rekao je, ništa, kaže, sve ćeš, kaže, tati da kažeš da si našao posao, ovde ćeš da budeš, ovde ćeš da spavaš, ovde ćeš da živiš, kaže, imat ćeš ono kao mene sve i to, kao, po meni kao, mislim da ti je okej okay, kao da čistiš ovde, da ribaš i to, kaže, imat ćeš, kaže, od mene, kaže, ono, pare neke solide. I ja ono, u početku kao, ne znam kako sam odreagovao na to, pošto... Pa mislim, pazi, u principu i zašto da ne, ako ti neko da posao gde ćeš imati da spavaš i da jedeš i pare i sve, zašto da ne? Ali opet ono, nisam ga o tom prilikom pitao kad ću moći da kući, to sam pristao. Ono. Pa mislim, pazi, sad ti strah, glupo je i pitati, valjda se podrazumeva da ti nećeš raditi 24 časa, da ćeš imati valjda svoje vreme, da odeš kući, da izađeš na... Pa ne, ne, okej, okay, ja kažem, ali normalno je, mislim, to je bez veze uopšte da postaviš takvo pitanje, ali očekuješ donekle da je normalno gde god da radiš, da ti možeš, ne znam, odradiš svoj 8, 10, 12 sati, nakon toga, prate, slobodan si, radiš šta god želiš. Da, da, da. Međutim, ti kažeš da ti nisi imao apsolutno ovaj, nikakva ni prava, ni bilo šta, da ti izađeš, ovaj, kako to si izgledalo sad, na primjer, ti želiš da odradio si sve što je trebalo, što ti je rečeno, i sad ti želiš... Bilo okej, ono, kao, mogu se izgledati. Bio sam tu. Dobro. I ono, bilo je kao okej u početku, ono,
Stvarno bio okej, okay, ono i krevet i sve imaš, ono, kao spavao sam tad... Jesi imao i hranu i sve? Da, kad je bila ta neka kao soba tu u toj kancelariji, baš je ono bilo top, tu su mi dali, ono, kao to je tvoje smešta i imaš kupatilo sam imao zapravo, sve, sve je bilo top. I tom jednom prilikom ja sam rekao, ako moram do kuće, rekao je nešto sjajan, dao mi ono kao pare, rekao je kao idi slobodno, javi si to, to je bilo tako u početku. I posle nekako... Koliko dugo je trajao, da kažem, taj normalan odnos između vas? Kratko, baš nešto, možda nedelju dana. To je baš malo. Dobro, i odjednom je počeo, kao ja sam ono, govorio, kao zove me drugarica, devojka, drugar. Nije ni bitno, ono, kogod. Hoću da idem do grada, lupam ono, ajde da zabavimo, do kada nek dana prošetamo, tako nešto. Ne može. On ti kaže da, da ne može. Kao, zašto? Kao, ako me pitaš još jednom, drugčije ćemo da pričamo. Bio kao, okej, okay, ono, tako, nije bitno. I ništa, ono, uglavnom, ostao sam tu, služi ih, ono, uglavnom, taj Zvezdan isto se iživljavao nadamnom, zato što... U kojem smislu? Pa, ono, stanke, sipaj mi sok, fazom. Aha, on nema ruke, noge, ne može ustane sam. Hajde, kao, ono, ajde, okej, okay, kad sam tu u kuhinji, hajde, kao, sipaj mu, ono, odnesem, ako izvoli, vete, hvala, stanke, ono, i ode. E sad, poenta je u tome što sam ja tu faktički bio ko sluškinja, ono, fažno. Da, da, da. On sedi ovako normalno, ispruži se kao stanke, baš svikne onako da ga čuju svi, sipaj mi sok. A baš tako kaže, sipaj mi sok. Zato kažem, ne znam mi šta, ono, nema noge, ruke da ode do kuhinje da sipa sok. Mrzi ga, vrlo, ti ustane. Mrzi ga, kao ja sam tu, kao ja sam tu, kao ja da služim, kao ili ja, kao. E, pa ovo, izvini sad samo sebe, e, ovako, pošto... ja kažem, prvo mene zabole, kao što sam sad, izvinite na izrazu, ali je tako, pošto sam vidio neke komentare, prebiće me, Pavle i tako dalje, ja da se plašim tako od nekih ljudi, ja ne bi verovatno radio i objavljivao sve što objavljujem. Evo čisto neka ljudi sami donesu sud da li se ovako ponašaju šmekeri i mangupi kako se vi predstavljate, sad konkretno mislim na Pavla i na tog Zvezdana, pošto oni pričaju za sebe da su mangupi i šmekeri, da li se ovako ponašaju da momak koji je tu, evo on, dečko koji ima 20 godina, tad koliko si imao, 18-19 godina, 18. Tek si postao punoletan dete, bukvalno, pogotovo za Pavla. Ajde, ovaj Zvezdan i on je balavac i po godinama i definitivno po razmišljenju i po svemu čim se tako ponaša, jer to pravi šmekeri ne rade, to, mislim, to iživljavanje nad nekim ko je mlađi i slabiji, to je sramota. Tako da, iskreno, ja sam rekao i prošli put, ja sam napravio jedan klip za Leviatan, tu su onda se neki javili i tako dalje, sve i svašta, neki su rekli da sam, da je taj klip na mestu, neki su rekli da nije na mestu. Meni se javio Pavle Bihali, i ovo ću da kažem, naravno, ja nemam šta kao on što radi, kao što je on za mene pričao, ne meni, nego je zvao Borisa, pa mu slao poruke i tako dalje. Evo ovako, gospodine Bihali, pošto on uglavnom traži, zahteva da mu se persira, ja ću mu persirati. Nije šmekerski reći za nekog da je ženski polni organ, a da si sa tim nekim u kontaktu, ti meni nisi rekao ni u jednom trenutku preko telefona da sam ja to, a ja imam u telefonu i screenshot gde si ti to napisao, i plus si rekao preko telefona, ne znam odakle ideja Pavlu da sam ja to, on mene ne poznaje, i mislim da je on jedan kompleksaš, zato što je on Borisu rekao kako, kao šta onaj glumi bildera, i to je, ja ne znam zašto dečko ima kompleks ako je neko možda veći od njega, to su jednostavno kompleksi, to deca se kompleksiraju tako, da kažem, ovi klinci, a on, ja mislim da ima dovoljno bolje, da ne treba da ima te komplekse, ali dobro, to je njegova stvar. I ovo ću samo još reći, što se tiče gospodina Bihalija, ovako, znači, Pavle, znam da ćeš gledati, siguran sam da ćeš ovo pogledati, imam u telefonu snimak. Ti si razgovarao sa dva momka, dogovarali ste da se donese neka količina kilograma, ne znam čega, to će da se čuje na snimku. Ti si naredio da se to snima, pa si onda naredio da se titluje taj snimak kako bi moglo lakše da se razume šta se priča. Kome si nosio taj snimak, ja ne znam. Ali kada ga budem objavio, ja sam siguran da tebi, Pavle, neće biti dobro što od tih ljudi koje si nameštao.
da li si ti njih namešto inspektorima, da li policiji, da li ne znam kome, ali čim si ti tražio da se to snima, to se ne radi ako si iole šmeker, mangup i sve to što pričaš, ne znam, momak sa tog vrelog asfalta i tako dalje, ti bi znao da se to ne radi, jer to je klasično cinkarenje i nameštanje. Ja kažem, pošto evo, Nemanja će svakako podneti tužbu za ovo što si radio, čak evo ti si imaš ovaj uput, dobio si uput, uzeo je Nemanja uput, da ode kod neuropsihijatra, da mu on... Mogu da kažem samo da imam jako problem sa mucanjem, govorne mane, znači... To će lepo sve neuropsihijatar da vidi sve, tako da Pavle... Čak sam ga i sanjao jednom prilikom kad sam bio... Znači, on će, kažem... ja kažem, ne daj Bože, mada neće, kažem, imam toliki mangup da on prihvati zatvor, jer, ja kažem, ne daj Bože da ode u zatvor, on će jedino moći da bude u nekom zatvorenom odeljenju, jer ljudi kao što je Pavle, ljudi koji nameštaju cinkare druge, jako loše prolaze u zatvoru. Tako da, siguran sam, on će platiti kaznu za to što je platio, što je uradio, tako da, eto, čisto da, pošto ja sam napisao na mom YouTube kanalu da ću to objaviti i objavit ću, malo sam se dvoumio zato što realno to kad budem objavio, Pavle će imati veliki problema. Ne od mene, nego od ljudi koje je nameštao. Od ljudi koji su u kontakt sa tim momcima koje je nameštao. Znaš, neće mu biti dobro, neće smeti da izađe na ulicu, to je najgore. Ali jednostavno, mislim, pošto čovek se predstavlja kao neki mangup i tako dalje, eto, baš da vidimo koliki je mangup. Ja ne pričam prazne priče, ja stvarno imam to. Tako da, ne znam koliko sad... kako će njemu biti to, kad se to bude čulo. Čak mogu da pustim, da. Ne, Pavle. Je, ovdje se jasno vidi, znaš, ko šta kaže, vidiš. Znaš. Vidi se kad Pavle priča, piše Pavle. To je sve titlovano na njegovu inicijativu. Da kažem titlovano, oni su na srpskom pričali, ali je dole urađen, da kažem, taj kao titl. Na njegovu inicijativu. Kome je on to prosledio, to ću morati da objasni ovim momcima i stvarno pravim mangupima koje je izgleda hteo da namesti na Robin. E sad ovako. Reci mi, ti si slušao šta ti je bilo rečeno tamo, poštovo si sve što treba. Pa nisam mogo ništa stariji, mislim, ono ipak kao, tam sam imao takvo mišljenje, ipak oni su malo stariji, znaju šta je dobro kao za mene, dok je to bilo normalno smo u početku. Pa dobro, jesi ti smatrao da to što oni rade da je to dobro za tebe? U početku da. Dobro. Ajde, nije pravo. A kada si ti shvatio da to što oni rade to nije dobro za tebe? Kad su već počele polako i neka moje, da kažemo, verbalno vređenje na mene, mentolu, retarde... To je već ponižavanje, da. I ostalo. I jednom prilikom su nabavili tog psa, grofa. Kako se zove, da, grof se zove, pas njihov. I on je tu bio beba, ono, ja sam se igrao s njim, to mi je baš onako bilo simpatično, onako, baš je bio mali, onako, psić, igraš se s njim, zezaš se i to. I on je valjda trebao da, prošlo je to neko vreme, trebao je da pije tu neku terapiju, nemam pojma. I od tog silnog ribanja i ostalo, kako su imao, ja sam bio umoran, da moram ja da ospam. On je uletao u kancelariju i dreknuo je stanke, ono, jako, ja sam ustao onako odmah. Bukvalno sam bio mamoran da... Ti si znači morao kad oni dođu i kad te pozove, ti bukvalno si morao tog momenta mirno da staneš, da ti se kaže to da reći. Da sam se ja trgao, ustao sam samo. I ja sam stao ovako ispred njega i rekao je zašto psu nisi dao terapiju. Ja sam rekao, izvini, rekao, bio sam umoran, spavao sam, zaboravio sam, rekao, ovaj, ima tu još ljudi. Da on mene prilikom uhvatio, ovako, digo me, spustio, izveknuo šamarčinu, ovako, najjače, ja sam pao na zemlju. Pavle? Da, lično Pavle. I onda sam ja ustao i rekao sam, ono, izvini, to neće se više ponoviti. Ti si sa njim bio na vi? Da. To jest, ti si njemu persirao, on te da. Vjerovatno nije, da. Da, izvini, to neće se više ponoviti, uspavao sam se, izvinjam se i to je to. On me pogledao onako i video sam onako da je ponosan kao što... Zato što je slabije od sebe, šta... Pa ponosan je bio što sam mu tako pričao, da prema sa njim. Da. Što po meni iskreno da ti kažem... Ma njega treba da bude sramota, njega treba da bude sramota zbog toga što je radio. Pa jesi napravio ti grešku, vidi, da ti kažem u stvari, ali ti si bre dete za njega. Ja nikada u životu ne bih udario nekoga ko je mlađi od mene toliko,
A kamo li se iživljavao nad nekim ko, za koga znam da je slabiji, prvo nema nikakve čari i nikakve draži kad trebaš da se tučeš sa nekim za koga znaš da ti neće vratiti, za koga prvo znaš da ćeš ga prebiti. Nema izazova. A eto vidiš, to rade u stvari ljudi koji su slabići. Ja kažem, evo opet kažem za ljude koji su mi pisali, prebit ćete Pavle, da su to njegovi iz Leviatana ili nisu, ne znam. Ja sam i odgovorio na komentar, ja ovako javno ću reći, ja probu ne naplaćujem nikome. Svako može da dođe da proba. U bilo kom trenutku, Pavle ima moj broj telefona, možda me pozove, u bilo kom trenutku, ako smatra da mu je pametno da na taj način rešimo, mada ja sa Pavlom nemam ništa, ovo što pričam, ja znate da moj kanal, uglavnom 99% iznosi se istina, što se mene tiče kad ja pričam 100% istina, sad drugi kad pričaju ja ne mogu da budem siguran koliko je to istina, ali svakako biram koga ću da intervjuišem. Ako Pavle bilo kakav problem ima, ko tada što je rekao da sam ja pi, a ne meni nego Borisu, ako bilo kom trenutku smatra da nešto trebamo da rešimo on i ja, možda me pozove, nikakav problem. Ja ne kažem da sad ja mogu da bijem njih 10, ali dužan ne bi ostao nikome sigurno. A što se tiče Pavla, ako on želi to da rešava na taj način, to nikakav problem nije. Ja sam rekao, ja problem ne naplaću nikad, prvi put je besplatno. Tako da slobodno, ako bude želeo, mada ja opet kažem da je Iole hteo bilo šta, on je mogao prvi put kad je snimljen klip u Leviatanu da meni kaže šta ima, a ne da priča Borisu. Ali dobro. Nisam sad bitan ja u ovoj priči, poenta je da se kaže šta se tebi sve dešavalo. Reci mi, odakle njemu uopšte ideja, pošto znamo da je u jednom trenutku tada on izvadio nož, tebe je sekao po leđima, otkud uopšte ideja, ili kako sad da nazovem to... Evo sad smo malo onako da kažemo... Pa znaš kako, da ne bi ti ponavljao sad ono što si već rekao, da ne bi ponavljao što si već rekao... Ja sam po početku, ali mogu ovako ti kažem, uglavnom to je došlo do toga... Ti si već pričao valjda za... kako zove portal? Srbija danas? Srpski telegraf. Srpski telegraf, jeste. Pa da ne bi ja sad naš ponavljao to što si rekao... Ovo je bulicala kamera, znači ono mi je baš... Pa dobro, ono je malo baš bilo istrunerno. Oni su hteli od detalja do detalja. Pa da, ali hoću kažem, mislim, besmisleno je da sad ponavljamo istu priču dva puta. Zato kažem, mene interesuje konkretno tada, tog momenta, vi ste bili nešto pohapšeni, a tako? Ti si bio pomešao neke stvari, Boris je bio to... Da, teo bih da se ispravim, zato što, mislim, izvinjavam se svom narodu koji je gledao Srpski telegraf i izvinjavam se zapravo i Borisu i svim ostalima, zato što sam ja pomešao priče tom prilikom, zato što sam bio uplošen, ne znam kako da vam objasnim tu situaciju, da vas snima ovde jedna kamera, ovde jedna novinar i na sve strane, to je baš bilo blicev i ostalo, i onda sam ja tu pomješao priče i bio sam vidno uplašan jer mi je bio prvi intervju, nisam znao kako će to posle se desiti po mene i ostalo. Jer ja sam čuo da, mislim i tamo kad sam bio i kad sam pobegao, ja sam se jako plašao svoju bezbednost jer on tvrdi da ima, tako sam bar čuo priče, veze sa Vulinom, Stefanovićem i da ima neke ozbiljne ljude u, kako se kaže, država, ministarstvo, kako se to zove. Eto i ovo je još jedan poziv za našu državu, za našu policiju, eto jedan Pavle Bihali ili nebitno ko, poziva se na ministra policije, na ministra vojnog, na ljude iz vladajuće stranke, tako da eto, policija, tužilaštvo, pravosuđe bi trebalo malo da proveri te njegove tvrdnje, da njega štite ljudi, čak je evo i Boris u jednom trenutku rekao da Pavle je pričao kako njega štite u stvari ljudi iz policije, iz vrha države i tako dalje. Koliko je to tačno ili nije, ja ne znam, ja nešto ne verujem. Ja iskreno se upućem u to. Ne verujem nešto mnogo, ja mislim, evo ovako, ovo je moje mišljenje, ja mislim da on jedino ima prođu i prašljaju mu se neke stvari, zato što cinkaju. To je ovaj snimak koji imam u telefonu, koji dokazuje, on nek me tuži za ovo što sam rekao. Hoće da kaže da u prevodu radi sa državom? Pa nije to, ne, rad sa državom je nešto drugo, ne može čovek sebe da on sebe kategoriše u to da on radi sa državom, ne, to je nešto drugo, rad za državu je nešto sasvim drugo. Ovo je klasično cinkarenje, ako ti odeš sa nekim i dogovaraš distribuciju narkotika, čega god što je, da kažem, zabranjeno, i ti to snimaš, znači, nije njih neko snimao njihov razgovor na Kvaru, ne, to je Pavle rekao da se snimi, da bi on to posle nekome prosledio. Kome?
To će on morati da objasni ovim ljudima kad mu budu došli u kancelariju, ti stvarno pravi mangupi, kad budu došli kod njega, on će morati to njima da objasni. Ne mora meni, mene ne zanima. Ali ovaj snimak koji ja imam u telefonu, taj, to je čist dokaz da je on dečko cinkaraš. I nije to jedini. Boris ima brdu dokaza da je on cinkaraš i tako dalje. Ja mislim da on jedino zbog toga ima prođu i da jedino zbog toga, kako se zove, ima, eto, malo neke povlastice. Ne verujem ja da štiti njega bilo ko od političara. Iskreno, to je moje mišljenje, jer on je nebitan lik. Isto ko što sam i ja, ko što si ti, i on isto tako nebitan. Ja ne verujem da on treba našoj državi. Zašta će im? Šta će njima Pavle? Ali dobro, to je neka druga priča, on jednostavno vama se predstavlja tako da bi eto vama uterao malo taj strah, ali dobro. I ti kažeš da si ti imao malo strah što se tiče i zbog toga jer on spominjao, pred tobom Vulina, Stefanovića i tako dalje. Pa, načuo sam tako neke priče, a i koliko sam video da i Boris to isto... Ne, Boris je rekao otvoreno. Boris je potvrdio, znači da te priče koje sam tako slušao sa strane i ostalo, znači, vidim da na kraju to je bila istina, koliko je vidim. Kako to mi je istina da se on hvalio? Da, da. E sad, šta se desilo, oni su tebe napali da si ti nešto Borisa nameštao? E, sad ću dođem od tog dela, pošto, kako se zove... To je poslovno hapšenje, je li tako? Hapšenje je bilo, to sam pomešao na telegrafu, hapšenje je bilo posle mog sečenja. Aha, pa čekaj, stani, za... Okej, bilo je posle sečenja. Da. Reci mi, zašto si ti onda zaradio, da kažem te, ožiljke? Šta je bio razlog? Samo da se isto razjasnim ovo, znači ja sam, da kažemo, demantovao dva slučaja, zato što sam pomešao datu do ostalo, znači okay. Boris je... Posle sečenja, a posle je bilo hapšenje, nego sam se zbunio vamo na to. Dobro, čekaj, ti si bio rekao da je tebe Pavle to bio maltretirao zato što je rekao da je našao neke poruke kako ti nameštaš Borisa. Ako se hapšenje desilo nakon toga, šta je onda bio razlog da Pavle tebe radi sve to što ti radi? Pa, uglavnom, ja sam, ovaj telefon bio je drugi, taj telefon mi je sada u policijskoj stanici i dalje, zaboravio sam neka na Zvezdari, ne znam kako se zove, Milan Rakić. I ja sam ga ostavio ovako u kancelariji. Dobro. I rekao sam idem do prodavnice samo sebi nešto da kupim ako nije problem. Za higijenu ako lično. Da. Četkicu i to ostalo ono kao, važno živi kao ono slobodno. I neko mi je uzeo, ali ja mislim ipak da je Pavle ili Zvezda. Neko mi je uzeo telefon u kancelariji. Tako sam bar posle čuo priču od Borisa da je neko uzeo. Da su listali poruke i ostalo. Našli su ono slike sa tako nekim drugarima, to da se dopisivo, uglavnom ono, iskreno što da se ne slikam, mislim ono, kad sam već tu kao ono, Leviatan, kao je... Dobro, što to, jer ono, podržavao sam ih, to je smisao podrške, ono, kad ću na story, kao ono, Leviatan, da. I to. I kako se zove, ja se vraćam nazad i tom prilikom vidim Boris, tu je bio Zvezdan, Pavle. Dobro. I bio je Mario tu isto čak, je bio Brvić. I bili su tu još neki momci koji iskreno ne znam, tad sam ih prvi put i video. Da je on ovako jeo neke špagete, ne sjećam se šta je jeo. Dobro. I rekao mi je kao, bila je stolica, da je ono baš vidi se da je namešteno, tačno bilo da je to sednem, ono... Sjel... To je isplanirano. Da, kaže sedi. Ja sam seo i rekao mi je, koga ti namještaš kao pičko jedna? Bio kao, molim. Kaže, koga ti namještaš, ono, baš se ponasmio kao, molim, ono. Koga ti namještaš pičko jedno, stoji šakom preko lica i ja sam tu pao sa stolice. I rekao mi je da ustanem i da sedem. I onda je uzeo taj nož i kao prilazi mi ovako je kao, voliš da namještaš moje ljude, a? Voliš da namještaš moje ljude i... Čekaj, evo ga. Ta mala, ne znam da li se vidi, ta mala je zarasla već, tu me je bocnuo. I ja sam onako počeo da plačem, iskreno rekao sam, nemoj molim te, tu mi je mamina tetovaža, nemojte samo... A ti si i dalje njemu persirao sve vreme? Da, nemojte tu, samo to nemojte. I onda je neko, nisam čuo ko, pošto mi je gola bilo dole, rekao je, nemoj mamina tetovaža, moj to ono, skrnaviš tako nešto. I onda je on drškom udario me ovdje u rebro oko dva puta, gdje sam njel onako uradio. On je rekao, namještaš moje ljude, i tu je rekao, mamu ti jebem u pičku,
izvinjavam se na rečniku i to. Rekao mi je da sam cinkaroš, da sam ljiga, slina i ostale reči me nazvao. E, a sve ćete vi ljudi vidjeti u stvari ko je cinkaroš i sve to što je on njemu govorio, ja ću dokazati da je sve to u stvari Pavle Mihajlo da je cinkaroš. Možda nastaviš. I uglavnom, on je otvorio moj telefon i rekao je za tog Peru nekog Rokića, ja sam se opisivao s njim, kaže, vidi to, vidi to, vidi to, kaže, gledaj, kaže, a tu faktički nije bilo ništa, nego me je samo pitao, dečko, najnormalnije, onako, kako je stanje, samo tu, kao šta se dešava, ono, ja sam rekao, ništa, brate, ono, sve je okej, okay, rekao, top. Znači, ti nisi ništa njih namještao, niti bilo šta loše. Nisam, znači, samo da mogu da dođem od tog telefona. Taj telefon se u policijskoj stanici, on će biti vjerovatno deo postupka, ništa s tim ne brinite. Ja želim da uzmem taj telefon. Taj telefon će biti deo postupka. Imaju neke poruke isto, čak da sam se ja lično dopisivao s Pavlom kad treba dođem u kancelariju i ostalo. Imaju, sad ću sam da ispričam to, da je on uzeo taj posla nož, rekao mi je da skinem ovako majicu, evo mogu da pokažem. Može, javno. Priđi samo tamo do kamere da ti se to vidi. Da mi on rekao da skinem majicu. Čekaj samo da ja, da bi mi da se to lepo usnimi. Dođi još, čekaj, ovako ćemo. Da. Tu. I ovamo. Mislim ovo na butini sad malo... Nema veze, na butini ovaj to na leđima je sasvim dovoljno što se vidi. I uglavnom, on je uzeo te nož, rekao mi skinem majicu. I rekao mi je... kao, sad pošto voliš tako da šalješ ostale informacije i pošto vidim da ti on kao neki zaštitnik kako ja vidim ovdje, šta će on da ti pomogne možda slučajno, kao da ti ne ribaš ovdje u ostalo, koliko nisam skontao poentu te priče, on je, prvo je napravio ove kao rezove ovdje oko tri komada, uzeo moj telefon, slikao i kaže samo pošalji i kako je beša priča bila, kao da sam ja nešto tom psu uradio i da on sad meni kao seču i da dođe da mi pomogne. I ja ništa, uzao sam tu sliku, što sam sliku poslao, rekao sam, Pavle je povudeo, napravio sam sranje i dođi. Ti si poslao nekome tu to? Ja da, imam dokaze sve, znači dobro. To kad bi imao sad, ja bih pokazao tačno, znači da se vidi prepiska sa Petar Rokvić, tako se zove. Ali čekaj, taj Petar Rokvić tu prepisku mora i onda ima koji nije ovaj su. Nadam se da je ima, ali ne znam šta je s tim čovekom, nemam kontakt ovo što s njim. Šta je, iz Leviatana, dečko, istili? Bio je u srpskim... Da, četnici, dobro. Srpski vitez, nije četnici. Aha. Srpski, on je imao posebnu organizaciju gde je čovjek napustio odavno, a tad niko se nije ni čuo s njim više. Da. Dečko se jednostavno izolovao i to je to. Uglavnom, tu se baš vidi svi moji ožiljci tad kad su bili i vidi se datum tačan kad je to bilo. Pošto se ja tačno ne sjećam datuma kad je to bilo. Dobro. Ali tu ima datum tačan kad je, znači ta slika kad je poslana, to je sveža rana se baš vidi onako. Da. I mislim da su jednom prilikom čak vidi i nož ovako pored, kako je to uradio što bi po meni... Ti si to njemu slao preko? Viber. Aha. Viber. I to kad mi je napravio, on je rekao kao šta si uradio stanke, kao jesi ti normalan ovo ono. I on kao ne mogu da dođem, na poslu sam kao radio. A ne možeš da dođeš, što mi je rekao. Onda je uzem nož u drugu stranu, crpi se koji to. Da sam ja vrisnuo onako i to je počelo baš krv onako i sa jedne i sa druge strane da mi se ulazi i to je pominjao ono, drukaro i to, sad ćeš ti da vidiš gde je taj tvoj, kaže Petar, zaštitnik, kako je on rekao. I onda je isekao i ovo, i ovo, i ovo. I slikao je i to. I rekao mi je, aj sad pošalje to i kaže, Pavle je pogudeo, dolazi brzo. A šta je on hteo sa tim Petrom, šta, da je došao on, šta bi onda bilo? Pa nije došao na kraju. A da je došao, šta je planirao Pavle sa njim? Možda i njemu neka slična situacija, nisam siguran, ali vjerovatno. On nije on udario u zid nikad izgledao. I onda, kad je video da to ništa ne pomaže, onda je skinuo mi ovo i uvrtio je taj nož i bukvalno usadio ga je ovako, samo da sam ja ono odskočio i on ga je izvukao bukvalno i kao sad slika je ovo i to se baš video onako lepa, boga mi rana je to bila. I ja sam slikao. On te teraju da slikaš što je bukvalno. A ovo sam ja slikao lično to, ovako sam držao, slikao sam i poslao sam, rekao sam, molim te dolazi, pa ovo je pogodao, onda ću ušao njim otvara poruke. Jel ti u nekom trenutku padalo na pamet da ga udariš, da ne znam, da,
Da ono, kako žalo bre čoveče, bre sve kidi bre. Kaže, mnogo ljudi je bilo to, nisam nija pička, hteo sam. Hteo sam. Da bude. Čekaj, jel Boris je bio tu? Da. Pa jel nisi u nekom trenutku, da ti nije u nekom trenutku palo na pamet da kažeš Borisu, mislim on te ipak doveo, Boris se jako kaje zbog toga i mnogo mu je žao što nije... Iskreno da kažem, ne znam zašto on to, da on nije mogao, svi ono bili u fazonu šokirani ili... Pa, pazi, niko nije očekivao, verovatno, tako, i znaš, kad se tako nešto desi, ljudi, ono, uglavnom, znaš, mislim, da se ne lažemo, i Boris je mlad momak, to su sve mladi momci koji u takvim situacijama, znaš, ono... I na kraju, kako se zove, kad mogu da nastavim, naravno, kad sam došao, onako, krvat sam sedeo za tim stolicom, ostavio kao za sad da vidi da će da govori nešto, nije odgovarao, ušao je jedan dečko, zaboravio sam isto kako se zove. Nije bi. Puni onako isto, baš onako bio je, imao ga je. Ušao je, gde ste braćo, on pogledao ovako ka meni, video je Pavel ko drži taj nož, pogledao je Borisa, Boris isto bio zgranut, nije znao ništa, niko nije znao šta da mu govori. Pavel je rekao kao, šta ti treba? On kao, mislio sam da ne radite ništa, kao, ćeš ostaneš ovdje ili ideš, kao, brate, idem, ja video sam da me, ja sam se onda okrenuo, u suzama sam sad bio, okrenuo sam se, video sam da je dečko baš bilo loše. Ma nije želeo da učestvuje u tom. Bilo mu je loše baš, rekao je, ja idem odavde. Ne želeo. Naravno, neće da učestvuje u tom. Ništa, izašao je, posle sam čuo priču, ne znam ko se čuo s njim, da je povraćao dečko od ovoj, da se ispovraćao, znači njemu bilo dobro uopšte. Uglavnom, nikog nisam namještao, niti bilo šta, ne razumem stvarno zašto je to uradio uopšte i zašto ja sad uopšte moram da nosim ovo ceo svoj život. Dobro, ne, vidi ovako, svakako će on morate da snosi odgovornost za to. E, evo ovako, pošto kažem, meni je poenta bilo da si ispričao neke najbitnije stvari, ja nisam teo te davim kao telegraf i tako dalje, ti sad meni pričao od Kulina Bana i tako dalje, šta se meni bilo bitno s ovo ispričao da javnost ovo čuje. Reci mi, Nemanja, šta planiraš dalje, ti i ja smo se dogovarali nešto, podnosimo tužbu protiv Pavla. Da. Podnosimo tužbu protiv Pavla, ja sam rekao, ljudi, advokati koji su meni pomagali oko Kepija i oko Parova, ti ljudi će se angažovati vezano za Nemanjin slučaj, pošto Nemanja trenutno ne radi i tako dalje, pa nije u mogućnosti da se to finansira, ovi advokati će to raditi onako bez novca, pa će se na kraju to platiti. Tako da, Pavle, morat ćeš da odgovaraš za ovo što si uradio. Čak sam i čuo da je nekim novinarima, kad su ga pitali vezano za to, on je rekao, pa šta, i ja imam ožiljke, tako da, mislim, sad, znači, ako neko ima ožiljke, on treba da seče sad sve oko sebe, da bi ti drugi nosili ožiljke. Reci mi, nakon svega onoga što si ispričao, da su tebi u nekom trenutku dolazili na posao, momci sa maskom Leviatana i tako dalje, da li dobijaš bilo kakve pretnje sad u poslednje vreme? Sad trenutno ne dobijam ništa. Nikakve pretnje, nikakva zastrašivanja? Pokušali su neki da me zaprate, vidio sam da im piše pokret Leviatan u opisu na Instagramu, ali nikakve poruke nisu stizale u nešto. Jesu te zapratili, jesu? Nisu, nisam ja to da prihvatim. Slobodno prihvatite ljudi, slobodno ih prihvate, neka te zaprate i neka prete, ako su toliko glupi, neka prete. Tako da, ja sam siguran da će sad dole u komentarima biti, eto, baš sad što sam napisao, pošto vi ćete gledati ovaj video... Mnogi su pisali da ja lažem čak. Pa evo, jedan momak je baš napisao, mislim, to je jedna budaletina po meni teška. Jedan je napisao, ovaj lik toliko baroniše, što znači laže, da je to strašno. To se moglo vidjeti gde je gostovao posljednji put, gde mu se više puta priče nisu poklapale. To je neki Marko Jovanović, vidi ovako Mare, Marko Jovanoviću. Ja nikome ne želim zlo, niti bilo šta, ali eto ja volio bih da prođeš ti kroz takvu situaciju, pa da vidim tebi da li bi se priče poklapale, da li bi ti bio u stanju da pričaš onako sve kako je bilo, ili bi ti malo lutao, ali dobro, to su mislim ljudi koji... tu su verovatno da... Ovo, pazi, ovo nije hejt, pretpostavljam, ovaj hejt nije tebi. Hejt je zbog mene, jer taj Marko vjerojatno mene ne može da smisli. Ja stvarno ne znam kako mogu da dokažem to, ali... Ma ne, to će se dokazati na sudu. Ti nemoj, pazi ovako, ti nemoj da uopšte se obaziraš na ove ljude koji ostavljaju komentare, bit će verovatno i ljudi koji podržavaju Leviatan. Ali ja imam mnogo svedoka protiv ovoga. Odlično,
Odlično, Pavle će, pazi, ja sam ti rekao, ovo se dobija na sudu jedan kroz jedan, možda ga štiti ne znam ko iz vrha države, ovo se dobija na sudu jedan kroz jedan. Ti ćeš lepo doneti od lekara, sve što treba, podneće se krivična prijava privatno protiv njega, tako da siguran sam da će Pavle izgubiti na sudu to. Ja iskreno nešto ne volim ni sud ni policiju, ali jednostavno s nekim ljudima ne može drugačije. Mora da plate onako kako to zakon nalaže. Tako da, reci mi, da li možda ima još nešto što nisi rekao, a želeo bi da kažeš, što možda nisi rekao ni za Telegraf, ni gde se pričao. Ako ima nešto slobodno, možeš slobodno da kažeš. Ja sam te pitao sve što me interesovalo, što je po meni bilo bitno da ljudi čuju. Ako ima nešto što želiš ti da kažeš, da nisi rekao slobodno, evo ja stojim naravno na raspolaganju i moj kanal. Ako nemaš ništa, ok, to bi bilo to što se tiče mene. Meni je drago stvarno što si pristao da odradimo ovaj intervju i da jednostavno ljudima kažemo, jer dosta mojih pratioca manje više pretpostavlja kakav je Pavle i kakva je priča oko Leviatana, ali opet kažem, to su sve pretpostavke. Nije mogo niko sa sigurnošću da nešto potvrdi, ali evo ti si prošao to što si prošao, nažalost, meni je žao što si to morao da prođeš. I onda sam ja dobio još te neke stvari vezano za to gde ću dokazati da Pavle namešta ljude da idu u zatvor. Ili možda ne namešta, jednostavno Pavle će morati da objasni tim nekim momcima zašto je on snimao njihov razgovor. Kažem ti, što se tiče tužbe, znači ja ću da vidim, imam ja mnogo ljudi koji znaju celu ovu priču i želim da vidim, da ih pozovem kao, da kažemo, da budu... Ti ćeš imati svedoka sigurno Borisa Kneževića, Boris je rekao 100% će ti svedočiti, to nema priče. Pazi, sva imena i prezimena koja znaš da su u tom trenutku momci bili tamo, oni će morati da svedoče. Ne može on da bira da li hoće ili neće. Ti kad njega predložiš za svedoka, on mora da se odazove ili će ga privesti policija i ne sme da laže na sudu. Znači, sva imena i prezimena koja znaš da su momci bili tamo, ti možda ih navedeš. Oni ne mogu da kažu, ja neću da svedočim, niko njega neće da pita, ali ti hoćeš ili nećeš. Samo će da budu upozoren. Boris će ti svedočiti. Marija Brvića isto. Boris će ti svedočiti, sigurno to nema šta. Znači, ja ti rekao, sva imena, prezimena koja budeš imao, to ćeš advokatu da daš, advokat će ih predložiti za svedoke. Tako da, Pavlu se ne piše dobro što se tiče ovoga, sigurno će morati da plati onako jednu lepu kaznu. A tek za ovo, kad budem objavio ovaj snimak, ovaj razgovor koji je on snimao, znači to nije razgovor gde je on pričao s nekim telefonom, to je razgovor gde su oni sedeli negde pa je on nekome rekao da snima njihov razgovor. Pa Pavle, morat će da objasniš zašto si snimao te ljude. Pa plus je tražio da se tituje taj razgovor, da lakše možda se razume o čemu pričate. Ali, kažem, o tom potom. Nemanja, stvarno hvala ti što si pristao da pričaš za moj kanal, da eto, moji pratioci čuju celu ovu situaciju oko Leviatana. Tačnije, oko Pavla Bihalija, ajde sad ja ne bih to Leviatan je organizacija, ovo je konkretno Pavla u pitanju. Mada on je vođa te organizacije, tako da eto može da se... Mislim, Leviatan će posle ovoga, posle onoga što budem objavio vezano za Pavla i posle još nekih stvari koje budem objavio, Leviatan će biti ugašen, to je najverovatnije. Sad neki će se javiti, vjerojatno pričati ko će si ti da ti ugasiš Leviatan i tako dalje. Ja sam zaparao već da ću ih ugasiti, ja sam ih ugasio, ako se poprem ja nekome na leđa, to neće biti dobro. Naravno, sa argumentima, dokazima, ništa na silu, ništa sve, s dokazima. Ja sam bio rekao da se neću baviti Leviatanom, ali posle ovoga moram da se bavim njima, zato što ovo što su radili, ne rade mangupi, ne rade ljudi koji štite slabije, već rade ljudi koji su kompleksaši, koji ne smeju nekom ozbiljnijem, da kažem, momku da priđu i da kažu nešto, kad tamo posla da mu nešto odbruse, već je to ovako nad slabijima mogu da se izživljavaju. Tako da, ništa Nemanja, to bi bilo to, hvala ti još jednom od svojeg srca. Ljudi, ja vas pozdravljam, hvala što ste odgledali intervju. Uskoro objavljujem snimak, što sam vam rekao, razgovora između Pavla i još dva momka, gde se dogovara distribucija nečega što se meri na grame i kilograme, ne znam šta je, možda budu orasi, lešnici, šećer u prahu. Tako da, pa čisto eto mene, ja bih volao da Pavle objasni posle toga kad budem objavio zašto je to naredio da neko snima i zašto je naređeno da se taj razgovor tituje
i kome je prosledio taj razgovor. Tako da, Pavle, mislim da ti već će biti dobro kad sve to budem objavio. Pozdravljam vas, vidimo se u nekom narednom videoklipu. Ko se nije subscribe-ovo, obavezno subscribe, like, dole komentar, obavezno, znate da volim da čujem vaše mišljenje. I obavezno podelite ovaj videoklip kako bi što više ljudi čulo kakva je to organizacija Leviatan i kakav je u stvari čovek Pavle Bihari. Pozdravljam vas ljudi, Nemanja, hvala ti brate moj, mi smo u kontaktu, svakako čujemo se, vezano za sve što smo se dogovarali. Znači sve što sam ti obećao, to će biti ispunjeno, to nemoj da brineš ništa, tako da mi smo u kontaktu ljudi, pozdravljam.